Ove godine tema manifestacije bila je muzeji kao središte kulture, budućnost, tradicije. Održana je kreativna radionica Batik tehnike koju je vodila Milena Đorđević, diplomirani dizajner tekstila i odeće, i kreativna radionica Putokazi do muzeja. Zadovoljni smo svojim radovima. Mislim da je i da su i posetioci zadovoljni, jer mislim da smo svoju kreativnost izrazili na pravi način. Pirotski govor predstavljen je posetiocima programom Svojima za uspomenu, oratimo si da ne zaboravimo. Spremi se, Bojano, da idemo u radin dom na turnir Oka Zorano di Vrata. More, kakav turnir, imam si rabotu, idi sam. Ajde da se malko opuštimo i vidimo kako žive građanje. Spremi se, podi, i te kaj bi. Ja sam im pričala recimo konkretno o ovoj slici, to je takozvani kabinet, slika iz 1937-8. godine. Na fotografiji moja nana Dušanka Manić ili Marka, moj deda Dušan Manić. Znači, jedna lepa priča, pričala sam im kako su se upoznali, da su iz Jataganmalu, kako je to teklo upoznavanje, kako je ona radila kao ćilimarka, mene čuvala, kako sam ja u stvari zavolela i ćilime i sve šare. I kažem, vrlo sam srećna što je pokrenuta inicijativa da čuvamo, evo, ne samo tradiciju generalno, nego da čuvamo malo i taj pirotski govor, zaista ga vrlo malo mlađe populacije zna. Programi se organizuju da ukažu na ulogu muzeja kao aktivnog učesnika u zajednici. Da se muzej prikaže kao ustanova koja je otvorena za saradnju. Tako da smo mi zajedno postavile ovu postavku. Žene su donele fotografije, mi smo zabeležili čije su, koje na fotografijama. Sve zajedno, žene su radile, ja sa njima, eto da se malo pohvalim, radile smo i upoznavale batik tehniku. I tako spojile nekako lepo druženje u prostoru muzeja, približile muzej našim sugrađanima, što je i bila suština, a pritom se sve vreme bavile tradicijom. Taj razgovor na pirotskom, priče koje smo čule na pirotskom, razgovor sa decom, sve je to bilo na pirotskom onoj radionici, mislim da je sve zajedno u stvari bilo sa onim da ne zaboravimo. Završna manifestacija Noći muzeja bio je prikaz srednjevekovnog kampa u tvrđavi Kale. Posetiocima, među kojima je bilo najviše dece, predstavila se viteška družina Zmajeva Griva iz Niša. Predstavnik družine Dušan Hadžić kaže da se viteštvo danas teško može definisati, ali da družina neguje taj duh između ostalog predstavljanjem na manifestacijama. Viteštvo je mnogo teško da se definiše danas, pošto je sve nekako pomešano, tako da je nama mnogo teško da promovišemo viteštvo u ovom 21. veku. Znači, mi pokušamo da negujemo i da taj viteški duh, srednjevekovni način života, sve kao što je nekada bilo, doduše to je malo teže u ovom vremenu. Posetioci su tokom Noći muzeja mogli da vide i stalne postavke u kući porodice Hristić i arheološku postavku na prostoru Pirotskog grada. Programi su organizovani u nedelji kada se obeležava Međunarodni dan muzeja, Evropska noć muzeja i Nacionalna nedelja muzeja.